I čao svima ljudi, pozdrav i dobrodošli u novi video. Sretna vam ova nova godina, čarobna, lepa i bijela sva, cijela prekrivena pahuljama, a noć tako vedra zvezdana. Još jedno veče maglovito, svjetlo i sjajno tajnovito, srećne praznike i osmeha sto, želi vam Andrijo. I čao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Uglavnom pao je snijeg okolo, ne znam da li vidite. Ja mislim da sam ja osoba koja najviše mrzi snijeg na ovom svetu, ali nema veze. Uvukao sam ovaj narandžasti skafander, tako da nadam se da mi neće biti hladno, ali meni je uvek hladno. I da, evo ga Manić. Skafander, brate. Ćao, ćao. Pa, toliko mi je katastrofa sad ovo narandžasto. Šta? Dobro, neću. Ćao, Stella. Evo je Stella. Hej. Vila, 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 da. Oh. Izvini, vila. Idemo zato, idemo duvam. A? Idemo duvam. Samo Čao Vila, dođi, hej! O! Vila! Čekaj. Čekaj. Mi tamo snima, je da? Okej. Okay. Da. Čao Vila. Pojedi ga, Vila. Jedi. Vila, sedi. Dođi vamo, dođi. Hop, hop. Vilomire. Ali hoćete dođi s ove strane, dođi vamo. O, izvini, dođi. O, tamo dođi, tamo. Tamo dođi. Znaš kad ću ga poslušao, tamo dođi. Dođi, Vila. A što mi ideš iza leđa? No, ne, ali naprst. Ajde, ti ti mi šta, dođi. Ti si mnogo bliži da staneš. O, reži mi. To mi reži. Debili. I evo nas, tu su Mina i Teodora. Svi smo u skafanderima, evo Mina, Kolmar, OMG, šalim se, da. Evo ga Manić mazi neko kuće, ja sam se bukvalno naobukao, nigde mi nemam ništa, nigde mi nemam ništa. Da, imamo sanke. Ljudi, Ana? Ej, Ana, kako ide? Maniću! Maniću. Mila, Mila! Ne, Mila. Oh, teta mraz! Just to see.